Ljudi, prvo delo apoteka. Da, divno. Inhalacije, deci. Da. Uzeli smo sve što nam treba, tako da noć može da počne. Mi se inhaliramo. Nastavimo raz, povedemo da... Sve još ovdje vlog. Da. Uglavnom, idemo kod lafa, hoću da jedem pljeckavicu. Tako da idemo po pljeckavicu. Sve što se najedem i onda da se inhaliram. Gospodjica ima picu i neće da potavi. Rekla je jedno parče dobro. Hoćeš keže pa? Da, da, da. Ajde, brzo, brzo. Ja dočekala pljeskavice, ljudi, pljeskavice pod ulaz. Sad ćemo da vidimo ovo i ovo i ovo. Ima mnogo kilograma u desu. Ima pokaži kako se volimo da sad nam se mlaze. Mnogo kući mi ne voli, si jeste. Pokaži kako se ti divan pas. Ne znam ni koja sam da mi ne gori se do kota. Trebam da jedem hranu, ljudi. Vidite gdje sam, znači pljeskavicu da uzmem. Pljeskavica je ovog gospodina Masi. I osjeća. Ja da neće obdvojem se zim. Pa ćemo ovo da pojedem to. Mi smo debili. Skaži, skaži će ona. Šta, što, molim? Moja sestrica! E pa ovo se prečekalo. A za nju nije ti ako pola je oštela karta. Zet me tera da nazdravim. Tako je. Za svoj rođendan koji je počeo pre koliko? Pre... 6 minuta. Aš prije 6 minuta. Ovo je moj zet. Dubl 225. Ovo je moj zet, dragi, koji me tera da... Šalim se. Nazdravljam jer mi je rođendan. I ovo je za mene poslednje. Ja mislim da ću ovo da primio. Ne znam šta je ovo. To je ovo. Ko pije zna. Ja u Srbiji ima da se propije. Ja? Gledaj mene. Pa ja neću puno, to će ti normalno. Ovo će tvoja sestra. Pa ja da umrem sad. Evo, molim vas. Ajde. Ćao, ljudi, počelo je! Ljudi, bila sam u poteci, tako da sam uzela ovo za skidanje šminke, uzela tufere i uzela sam neku trenicu. To je dobro. Uglavno su mi lica baš tako da će ovo da potrebno. Već je to da Nikolaci smo radili, tako da danas će se uvijek biti bolje sada. Uglavno, srećno da rođim. Pa hello, hello, ljudi! Javljamo se iz Niša. Evo, pošli smo sa sestricom, ne znam da se snimamo, ne još. Pošli smo do solarijuma. Pošli smo do solarijuma i idemo posle toga naše lukanje, kod naše Aleksandre. Tako da, oko 5 imamo porodično slavlje u Oraču. Ja sam da snimam. 5 imamo porodično slavlje u Oraču, ne znam koliko ćemo izmeti do Greta. Niša, ne znam. I to je neki znači. Danas, a posle toga, Slavije će biti, ne znam, njegljivi Beograd ili ne znam. Stižemo u solarijum, stižemo u solarijum. Tako da, ljudi, ako gledate iz Rusije, to je iz Rusije svog, spetite mu šuka. Uglavnom, evo se, stižemo. Idemo se sunčati. Brže, brže, brže. Onda će da se sunče, a ja ko ću prvo. Prvim delom, evo, gdje da sam. Ajde. Ljudi, kupila sam ljetbu, ništa nisam jela. Kupila sam blizu, jer idemo na šminkanje i da se ne umožem kao kredek. A vjerojatno su maske oskidemo na dole, bili smo u solariju. Kako da kasnim, koliko sad, koliko sad gledam? Ne znam, 5 do 2, ajde. Čim si zelo nije beli, a meni beli jedan. Evo ti. I pa iz Niša, ko se seća simfonisko. Idemo na šminkanje, pa da simfonisko. Da li me žurkicu neko večer sam. Ja zaboravljam da mi vidi razumbe ovdje. Ja mislim da je to. Da skapiraju kako sam debel. Ali never mind. Mariju šminkamo sad prvo, zato što ona bez šminke pametna. A ja sam se našminkala do solarijuma i do šminke. Dobro, debel. Ali dobro, gdje nam... Ha ha ha! Ajde! Ajde, moja naša Alex! Ajde, ajde, ajde! Gdje si, lepota? Gdje si? Gdje si? Kako te nismo vidio? Da! Ćao, što sam se nema. Oh my god.
niste neke naše spačice o kojima pričamo i nećemo snimati. Uglavnom, sedimo na prozoru, uživamo u pogledu, čekamo da će muž izaći iz kući. Ne znamo šta se dešava, ali nadamo se da ću uspjeti da se našvikam normalno, pa smo Marija još pola sata ili 15 minuta i završava. Rođen slavimo od 5, tako da sada i bit će neko ko nije dao porodice, mislim ja sam dao porodice, nisam ga videla 100 godina, ali to je moj najbolji drug sve jedno ceo život, toliko dok sam prošla zajedno. To će sa ženom, pošto se nedavno ženio, tako da svi ga znate ko je na YouTube-u, u pitanju je ko, neću mu reći. Možda zet su stigli, ja još nisam našmikala, Marija završava, ja trebam da skinem prvo šminku. Počela sam skinem i rekao, sigurno će dođe, možda ne skinem, tako da idemo da vidimo. Sveć. Ju. Mi trebamo se. Ljudi! Mužić! Idemo na zadnje šminkanje, uzela pošao. Idemo sada da se šminkamo. Posle toga što se dešava, nemam bolje. A, treba da me umirakljaju iz razana. I Maki završava, tj. Alek završava Mariju, da vidite našu šminku, našu lepoticu. Tako da, sada Milica kreće, imamo buket, čekajte, buket. Uglavnom, imamo buket. I slika će se ovdje, pošto Aleksandra rekla da je top odavde kako se slikaš, tako da ćemo vidjeti kako se slikaš. Skoro smo završili, ljudi, gledajte kako je dobro, radim usne. Muž dolazi po mene i to je to. Krećemo. I muž je došao po mene. Idemo sada kući. Ne znam da ste vidjeli muž mojko uopšte. Nisam tadala trepavice jer nisam stigla, tako da imam samo ove trepavice koje su nadograđene. I idemo sad kući, preslačeni, koliko je sad će za 15 minuta treba da budemo tamo. Tako da ne znam što ću da obučem, iskreno nemam bolje. Znam sam morala da ovu sad delim jer ne znam što ću da obučem. Da ne bude pretjerano. Baloni stižu, torte stiže, tako da to je sve rešeno i sve će se nisam nadržati. Da mi sve će se. Sad ću da kažem da kupi. How are you? Ljudi, vidite. Treći rođendan. Kako nastavljamo? Jana, nastavljamo vlog, ne znam što sam snimala odakle. Jana je još uvek tu, ona ide na časove, to je profesorka engleskog filma. Ali ne snimaš dobro? Snima. Obrni da vidim. Ne, ne, što vidite kada kreći? Ne zna, ona vloguje, a ne zna da koristi telefon. Ne gleda Balkan Tech Redu. Ne gleda. Ja se izvinjavam. Ne gleda, ja ne mogu to sve. Nije u redu. Dobro. Sad znaš, naučila si nešto. Naučio me i rekao mi je da imam starinski telefon. Ovo jeste 11. Jel 11? Šok. Tako da smo dobili, kako se kaže to na srcu? Šta smo? Lekci. Ne, jelo kad pre, kritika. Dobila si kritika, tako da ću morati da ne znam telo, da su problemi. Nju je kritika kompliment. To je sve. Ali morat ćemo da snimamo, neki deo videa gde pričamo o prošlim danjem, ali ne znam da pričamo o plakanju, jer si malo. Da popiju vino. Ne, biće plakanju našu, u smislu neke 10. osnovne. Sme. Sada mi je kupio cveće. Skoro je bilo opet ona pogrešnost. Malo sa balonima da se smijem. Uglavnom znate koje sve ovde ne znate. Ima zgrada. 15-ak nas ima. Ja ne otišla na školu. Zato što preda engleski. Muž i Igor priča već sat vremena. I muž mu čutko da se povjeri. Zato što oni pričaju o važnim stvarima. Evo na engleskom pričaju. Tako da to je to. Sa mamicom, moja mama da godite zgodnicu moju lepu. Eno mi ga tati, tani ga deka, ne znam da snimam. Evo mi je matica, možemo da snimamo. Naravno da možemo. 3, 2, 1. Ano se mi zgodilo. Kako se tene, Marija mi kaže, izvinjava sam u mojim kako poziram. Sad ćemo malo. I sad ćemo malo. Ovo, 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 ovo,
Rođendan smo slavimo i došla je moja prati, kako se kaže, moj pratioc, znači predivna, predivna žena i donela mi je Kinder jaje i ovo je bukvalno tako prijatno i hvala vam puno i želim vam sve najlepše u životu. Hvala vam puno, stvarno je divan, jest, stvarno, znači ovo stvarno jako puno znači. Blic, da se vidite. Pa vidim. Ko je tu? Evo ko je kod nas, Jana i njen muž. Hello. Balkan Tech. Jeste. Igrat, moj najbolji drug, ako se koji smo prošli, ješ si ti reši to. Nema vez. Da, ništa nema veze. Nema veze, pa eto to. Da nadoknadit ćemo sad. Uglavnom, počeli smo... Da, Jana, reci nešto. Zdravo. Zdravo. Uglavnom, imamo rozne bele balone. Imamo broj 25. rođendan. To je istina. Nije lepo. Zamišljam želju. Zamišljam želju. Ne smaš da... I evo je naša tortica, zamišljena želja. Aha, i ja se snijem, nisam znala. E pa ljudi, završavamo ovde ovaj vlog, ne znam da li ću uspeti samo jedan deo, mislim da će ovo biti jedan vlog ili će biti vlog iz Niša, uglavnom završili smo, kosa je skinuta, šminka je polu ostala kao što možete da vidite. Tako da, eto to je to, danas je ponedeljak, utorak, danas je utorak, planiramo u sredu, vjerojatno idemo do BGA. Tako da, nadamo se, da će sve biti top. I to bi bilo to, ljubim vas puno i vidimo sutra, ćao! I dobro jutro, krenuli smo na doručak, nemamo struje, zašto ne znam, ali već sad vreme. Kako sve ima, čujem neke stvari, uglavnom, nalazimo se u Lagano i sad ide muzika, tako da neću moći mnogo da vam pričam, da ručkamo, doručkujemo, pa posle ne znam ja šta radim. I ljudi, Filip je u WC-u, nije hteo ženski, tako da je u muškom i ja stojim i čekam pored, nadam se da ću mi se sključio, znači sada bi ispadne sranje, valjda neće. Marija stiže za 5-6 minuta i onda krećemo. Ne znam gde ćemo, idemo da gradimo da ne kupimo neke igračke i idemo možda pogledamo telefon, pošto sam rekla da želim drugi telefon za rođendan. Drugi telefon za rođendan, zašto? Zato što mi je ovaj već baguje, a ja sa šiframa blagi veze nemam, tako da možeš samo da snijem na njemu, a ovaj da mi ostane ceo pun svega što mi je potrebno za Instagram, TikTok i sve ostalo. Ljudi, evo nas sa mojom sestricom Marilicom, kaži čao, čao. Idemo, gledamo da li možemo da nađemo negde telefon, u Nišu ne, postoji 13, mora se naruči, sad ćemo vidimo da li možemo u podzemnom da nađemo, zato što u Telegramu imaju. Međutim, mora na razli da se kupi. A ja hoću cashom, tako da ne znam što ćemo sada radimo. Vidjet ću da li imaju podzemlje, ako ne, onda u Beogradu da pogledam. Jedino tako. Tako da, eto, to je neki plan. Rešila sam da želim telefon, tako da... Top! Nemaju 256, tako da smo uzeli 128. I dragi moji, vratili smo se na mesto zločine gde smo slavili rođendan i sada ću ovde valjda da otvorim i da uradim sve kako treba. Da, sad ćemo da jedemo i posle toga ne znam šta radimo, uglavnom baloni su ovde još uvek, to deca hoće da pokupimo, sad ćemo da pokupimo. Ali nebitno, uzmemo bar neki deo da se igra u kući i posle toga ću vam reći koji su dalje plani. Neće, Mariju ne može, ali nju sramota, ja sam kao kretala, ja sam navikla. Uglavnom, kupili smo sad ovaj zaštit, ovo pošto sam tipa bez zaštite, ali mi je cimanje, zašto deca daj ovo, daj ono, i onda kad padne, pa kad ga odmah sjebu. Tako da sam to uzela, da vidite muža ogledala, nadam se da ne. Uglavnom, uzeli smo to, sad Marija menja ono je staklo i uzimamo maskicu i krećemo dalje, idemo do solariuma kasnije i šta još, pa, šta još Marija radimo? Nešto smo još, a smo htjeli još? Ne znam da smo htjeli još, nešto još jedna stvar je trebalo da se desi, da će se desiti, ali ne znam kada. Uglavnom imamo razne planove. A, moramo do apoteke, to sam da treba još nešto u apoteku i nešto da kupimo slatko. Ništa vam nisam snimala, znači uzeli smo nešto sve naše. Uglavnom, jedna suka na sir.
Gledamo sa što se četamo. 408 gram. Ja, iskreno, evo sad smo odmarali, već je dva ručali, svi smo došli jednog da nisam zato ni mogla da nisam imam. Sad će mama doći da pokupi Sofiju. Sofija sa nama, već smo muž, ja, deca, Marija došla, Uroš je došao, sad će mama dođe da mi se nešto i nećemo. Marija ima nokte, a mi idemo možda od onog novog tržnog centra, trebamo se nađemo sa Isem, Valkartek, i trebamo sa njegovom ženom, to smo stvarno samo da ćemo tamo, ne, možemo tamo negdje vjerojatno sedemo, tako da mislim će oni moći sa kuće kad nalo deca čekaju da vidimo kuće i zezamo ga, zovemo ga haker, tako da deca su kao duše, hoće da se vide, tako da mislim bio je na rođenu, znajem ga. Uglavnom čekamo, sad ne stoje oko 3, sada šta je dalje, kažem, ne znam, sad ćemo da vidimo da li ćemo ući, da li idemo ovamo, da se nađemo, da li ćemo namo, uglavnom, ništa još uvijek ne znamo, sada bi trebalo da idemo za Beograd. Ja imam neke intervjue, imam intervju sa Telegrafom, imam intervju, imam dve emisije, trebam da se idem za Telegraf i imam intervju za Hype TV, to je u studiju, tako da ne znam, vidjet ćemo šta kako, trebalo bi ujutru da idemo šminkanje i da krenemo. Sad frizura, ne znam, mislim se da ležem, to su nešto najbolje rešenje, ali tako nekako da kažemo. Ne vjerujem da ću me puštati, možda ovako krenem, ne znam, samo lepo da odim u frizera da mi zaleže. I ljudi, rešili smo da idemo do Delta City, novi tržni centar. Duša. Otvori prozor. Uglavnom idemo do novog tržnog centra, nisam još ovdje ljubila, tako da idemo da vidimo šta kako deca. I verovatno ćemo se rađemo sa Xem i Janom, sad ću da vidim desu šta su. Baš je divan taksista. Uglavnom stigli smo. Ne znam šta se dešava, ne znam šta kako izgledamo da mogu dešati. Tarararararam. Uglavnom, evo nas, šta radimo, evo Filip daje koševe, bravo, ceo nam mamu, košarkašicu, uglavnom, bravo Filip, idemo, wuuu, bravo, Filip, bravo solnica, ljudi gledajte kakav je. Bravo! Uglavnom, sada igramo ovo, nešto. Ja mi se svi vidite, tako da ne mogu se razumjeti. Hoću na ovome, tako da... Aha, da provam. Ljubi, šta radi? Kako se ti podjevajaš? Blin! Gosta? No da baš što sam djelaj? Ti podjevajaš? Gosha! Okay. Nismo upravo koje što kažemo. To je prvo. Drugo, gospodin je doba svog sina i Janinog sina koji se zove... Marfi! Marfi! Jao, Boži, zašto Marfi? Zato što sam Marfi.